Narodna kuhinja radi kao i do sada. Imali smo tu neki dan pauze oko nove godine. Nastavila je redovno sa radom. Planirano za 2019. je oko 600 korisnika, a namirnice se obezbeđuju, osnovne namirnice se obezbeđuju od Vlade Republike Srbije preko Crvenog krsta Srbije, a novac za pripremu obroka obezbeđuje lokalna samouprava. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom, ne samo ovo kada je u pitanju narodna kuhinja, već uopšte rad Crvenog krsta? Za sada nemamo problema. Ima dosta sluha za potrebe Crvenog krsta, odnosno naših korisnika, ne konkretno naših. Dosta sluha ima u lokalnoj samoupravi i mi za sada stvarno nemamo nikakvih problema. Nadam se da će tako ostati i nadalje. Da li imate dovoljno volontere? Nama su volonteri uvek potrebni i kogod želi da pomogne u smislu volonterskog rada kod nas, može da se javi u naše prostorije u ulici Nikole Tesle svakog radnog dana od 7 do 15 časova.